Jako retko će ljudi u ovoj zemlji, barem, da upere prstom u one koji bi da napadnu novinare koji to rade nama, zbog čega naša profesija postaje nebezbedna. Najčešće pitanje su usmerena ka nama, a što mi to radimo? I onda ja nekako pokušam da vratim na to, pa ali dobro, ja sam izabrala da se bavim profesijom, u nekom idealnom svetu trebalo da je profesija kao i svaka druga. Profesija koja je na neki način, ja i dalje mislim, veoma plemenita kad se radi na pravi način. Na kraju mi dobijemo ta pitanja, a oni koji zapravo nama rade to što rade da bi se ljudi oko nas brinuli, jako retko dobiju osude za to. Dakle, neće niko da dođe i da kaže šta vama rade, ovo je strašno, ja hoću se pobunim protiv toga, vi nama otkrivate istinu i ja želim da vi postojite i da radite svoj posao. Nego će kažu, a što ste vi baš to odlučili, mislim ima toliko boljih posla, radit će neko drugi vaš posao. Mora neko na kraju da radi i ovaj posao i ljudi poput mene, pretpostavljam, žele time da se bave i ne žele da odustanu baš zato što nekome i cilj da odustanemo.